Šta je dekarbonizacija, čemu ona služi, kada je potrebno da se radi, to će nam naravno otkriti naš Mile. Dekarbonizacija motora. Mile. Branko, dobar dan. Branko, zbog ovog sam došao. Izvolite. Čuo sam, pazi, priča se o vama, sve najbolje. Hvala. Kad pređeš 20-30 hiljada, kaže, vreme da malo očistiš motor, kaže, a ova dekarbonizacija, kaže, to sve uz pomoć vodonika. Ko je to smislio? Kaže, vodonik pustiš unutra, u motor, on veže čestice, pretvori u gas, izbaci tamo nove izduvne tamo, jelite? Da je to moguće? Moguće, dobro ste se informisali. Pa u svakom slučaju ova tehnologija je srpska tehnologija, što je jako bitno. Znači, naš čovek. Naš čovek je to patentirao, izmislio i inovirao i napravili mašinu. Kad je reč o vodoniku, da, upravo vezuje čestice gareži u motoru, pretvara ih u gasovito stanje i izbacuje na izduvnu granu. To dođe kao neka inhalacija. Baš tako. Motor bolje diše u svakom slučaju, kao inhalacija za čoveka, da. A onda i manje će da troši? Manje troši, veću snagu, veći obratni moment, mirniji rad motora i ono što je jako bitno, na što mi potenciramo jednu informaciju, a to je drastično manje izduvni gasovi. Aha, a produžimo i vek. Produžimo vek definitivno. Malo mi se motor zbabosao onako, pa pazi, kilometraža, kakih 20-30, prošao sam ja, 200-300 verovatno. Ali tu inhalaciju nisam radio. Pa u svakom slučaju ovo je dobra tehnologija da se radi na svaki 20-30 hiljada kilometara preventivno. Bolje je preventivno nego kad dođe do problema, zapušenosti DPF-a, EGR-a, prljavi ventili, loš rad motora i tako dalje. Znači u svakom slučaju bolje kao preventivu raditi. A kad ću da osetim već tu neku manju potrošnju, odnosno uštedu, posle koliko? U svakom slučaju treba da se prođe neki 100 kilometara nakon dekarbonizacije da bi rezultati bili vidljivi. Neki automobili, u zavisnosti od modela, od tipa motora, razlika se vidi odmah. Znači, momentalni su efekti nakon dekarbonizacije. Znači, ovo crevo sad to radi? Jeste, to radi. Naš čovek izmislio? Naš čovek. Ali postoji Nobelova nagrada za ovakve stvari, a? Pa, nažalost, ne postoji za ovakve stvari. Da pišu tamo ove, ba, a u svakom slučaju nek prošire. Sad je on čovjek umetnik, pa ti da on to sa vodonikom, vidiš ti? Jeste, to je tehnologija koja je počela sa radom pre 6,5 godina. Znači, naša ova tehnologija je prva u Evropi, druga u svetu. Letos ja kod kuma u Nemačkoj, isto bre, ili na oko, ma isto bre, ova mašina, on radio tamo tu dekarbonizaciju. Je li moguće da Nemac bre uzme i da ukrade tehnologiju i da tamo sad podvuče kao da je to njegov, a? Pa nisu Nemci prekopirali tehnologiju, nego smo mi izvezli mašine, mi njima prodajemo tehnologiju. Pa bato, dotle je došlo. Tako je. Znači mi u Nemačkoj ili u više zemalja Evrope. Danska, Švedska, Nemačka, Engleska, čak ovde u regionu, Bosna i Hercegovina, Makedonija. Čak i u Hong Kongu. Ovo za Hong Kong. Da. Ništa, onda sad ću kod tebe pa ću u Hong Kongu kad me put navede tamo. Naravno, javite se našima. Da, pa naši. Neverovatno. Znaš šta? Koliko ja vidim ovog svet završio, da ti to teraš napolje, da ja utaram ovaj moj kršić, pa da ga, ako može, malo da napravimo od babe devojku, ako može, a rekao bi da može. Pa malo može, da, sigurno. Ano, divan si, svaka ti čast. Hvala vama. Eto me, samo da ti ovo završim. Ništa, mi završavamo i vidimo se. I vodonik, šta možda uradim.